Ja sam nedavno rekao da se razdvojio najbolji pirotski par, Saška Velkova i Mila Panajotović. Međutim, ja se nadam, bez obzira što si ti sada u Švajcarskoj, da ćete vi nastaviti da sarađujete. Verujem da ste stalno zajedno, možda i ovako. Tako da, nemoj da odeš, Saška. Pa dobro, hvala na takvoj najavi. Pa dobro, bit će i drugih parova, nije samo taj Saška i Mila. Mila je istoričarka, sad je i novi kolega došao, etnolog, tako da će i on da se sa njom upari, pa će da rade nešto novo. Da, ali sam ja navikao nekako uvek kada smo bilo šta obaveštavali, uvek ste vi bili zajedno, uvek ste gledali napred, uvek ste mnogo toga radili, tako da nam, evo da ti iskreno kažem, ja sam krenuo na ti, nedostaješ. Pa dobro, nekako uvek ljudi nedostaje kada ih nema, kada su prisutni, teško da neko primeti njihov rad. Ovo ti ja nisam šapnuo da kažeš, ovo si sama rekla. Kad nekoga nema, onda tek vide koliko vredi. Jeste, jeste. Ti si u Švajcarskoj. Kako se snašla? Nisam vas čula. Pitam, u Švajcarskoj si, kako si se snašla, gde si? Pa ja sam sa porodicom ovde, mesto se zove List, zapravo mesto, to je 14.000 stanovnika i jedan nomanji gradić u blizini Berna. Deca su ovde u školu, ćerka je srednja gimnazija umetnička, sin je na fakultetu informatiku studira, prva godina, suprug radi u upravi za porez pri ministarstvu finansija, tako da eto, ja se snalazim kod kuće za sada, pa se nadam uskoro da ću nešto ja krenuti da radim. Ti si za sada domaćica, je li tako? Jes. Malo pre kad sam to zvao, rekla si bila si za hleb. Jel ti sve to tu negde pri ruci? Jeste, pa imamo to, znači taj gradić je dobar s tim da ima veliki izbor tih velikih marketa. Nemaju, znači, te manje prodavničice, komisione kao što su kod nas, nego su to veliki marketi i tu se snabdevamo. Postoje, znači, postoji Maxi jedna prodavnica, postoje turske prodavnice, tako da, znači, ne oskudevamo čak ni za našom robom.